Ubacio je loptu Nikola Ristić. Oduzeta je ona Marku Miletiću. Prekršaj ovde nema. I sada još jedan zicer, velika šansa, bit će 5-0. Deki Pet opravdava svoj naziv u ovom trenutku, petarda i još jednom je kapitulirao Pavle Janković. Novi pogodak za Petra Bošnjaka. Vrlo miran je bio ovde i hladnokrvan, uspeo da zaobiđe golmana protivničke ekipe, da ubaci loptu potom u praznu mrežu. Pogledajte, zaista odlična reakcija.